Kakva je fantastična staza, Sofija. Tu bi morao neki krozić napraviti. Genijalno za kroz, ja stvarno ne znam zašto ljudi ne koriste ovo. Fantastično je, pogledajte ovo. Ne, vidio. Došli smo ovdje na Goč, opet da kažem nekim zajedničkim izviđanjem od ranije. Bili smo ovdje već nekoliko puta, imali smo priliku da pogledamo sve ove staze ovdje i stvarno smo oduševljeni uslovima i ne bih uopšte mogla da se požalim na bilo koju rutu ili ti bilo koju stazu. I smatram da mogu sjajne pripreme ovdje da se odrade, da imamo sjajne uslove za ono što nama treba u našem sportu, jeli u atletici. Smatram da sjajne rezultate možemo da izrodimo iz ove sredine. Stvarno se nadam da će sve to ispasti kako treba i nadam se da ćemo moći ovo mesto da podignemo na mnogo viši nivo. Evo sad smo obišli ovu stazu od skoro 4 km. Stvarno je fantastična, izgleda prelepo, osjećam se kao da sam u nekoj bajci. Ja sam konkretno sprinterka na 400 metara, specijalista sam za tu distancu. Evo sad sam, prilično se kratko bavim ovim sportom za nekoga ko bi mogao da počne da ostvaruje neke dobre rezultate, tako da smatram da sam još uvek na samom nekom početku svoje karijere. Trenutno sam na otvorenom imam lični rekord od tih 56.13, a u zatvorenom je to 56.97, ali smatram da još uvek nisam pokazala neki svoj pun potencijal čisto zbog nekog nedostatka treninga. I smatram da bi ovi uslovi mogli mnogo da mi pomognu u svemu tome i da bi to donelo boljitak. Dobila si poziv državnog selektora Edina Zukovića za učešće na reprezentativnom takmičenju. Možeš li nam nešto više reći o čemu se radi? Tako je, to je bio tromeč između tri atletske reprezentacije, između Srbije, Hrvatske i Slovenije, gde sam ja trčala, imala priliku da učestvujem, da debitujem u svojoj solo trci na 400 metara i također kasnije sa štafetom 4x400. Imala sam jako veliku podršku čitave svoje reprezentacije i čitave publike koja je bila prisutna. U svemu tome sam uspela da ostvarim tada svoja najbolja ostvarenja u obe discipline.